Da vam kažem, s obzirom na situaciju, evo, mi smo već dugo godina u suštini u Pirotu i na onom velikom sajmu u sportskoj dvorani Kej. Piroćanci stvarno vole knjigu, što se potvrđuje iz godine u godinu, a i sada, evo, s obzirom na ovu situaciju i na vreme koje je, ipak ima dosta posetioca. Imate knjige od za najmlađu uzrast i za one starije? Da, imamo i klasike, ima od godinu dana pa nadalje. Da li shodno situaciji, s obzirom da znamo šta nas je zadesilo, se promenio malo ukus čitalaca, da li traže nešto možda lakše, neka lakša štiva ili je ipak to standardno? Stari da, ali uglavnom svi znaju šta hoće, tako da nije se mnogo promenilo što se tiče čitanja i kupovine knjiga, nije se promenilo ništa. Interesantno je ovo i lepo je za promenu, nekako smo bili zatvoreni previše, fali nam nešto ovog tipa? Ljudi eto malo kupuju knjigu da imaju malo da se otuđe od ove svakodnevnice koja je nažalost malo sumorna trenutno, ali kažem, i dalje su zainteresovani za knjigu, vreme je tako kako je, ali ne posustajemo.